pojma. Ja ću noćas zamestiti hlebčinu jednu veliku. Šta ti? Da imamo za... Za ujutru. Koja će biti noći, šta pitam je. Hleb je, da. Dala sam neni. Ja volim, volim malo. Nemamo, ja nemam ništa više za jelo. Imamo makarona. Šta imate vi još? Idi, pitaj, da će ti. Idi. Razumiješ, će biti noći, šta pitam je. Hleb je, da. Dala sam neni. Ja volim, volim malo. Ja nemam ništa više za jelo. Imamo makarona. Šta imate vi još? Idi, pitaj, da će ti. Idi. Razumijenu pomoćenu jednu veliku. Šta ti? Da imamo za... Za ujutru. Koja će biti noći, šta pitam je. Hleb je, da. Dala sam neni. Ja volim, volim malo. Ja nemam ništa više za jelo. Imamo makarona. Idi. Šta imate vi još? Idi, pitaj, da će ti.